몰라 거시기 다시 아차야 뭐야 인샬라 merci Mahba. To si dobro došao, ali potpuno drugačiji. Znaš, oni tanđirski, agadirski, fežanski, marokanski, skoro se ne razumeju. Znaš, mislim, to sam čuo, da. Jel ovaj Paul Bowles, čuveni američki pisac koji je... Paul Bowles. Koji je živeo u Tanđiru, da. On je govorio tanđirski, a njegova žena fežanski i oni se nisu dobro razumeli. Mislim, nisu... The Jewish synagogue, if you want to say, is open. My father has a ticket for the Jewish synagogue. No, we just want to visit. Take our own space. Normally, there is nice things to say. That's something. I'm sure. Thanks. Okay, next time, perhaps. Da, da. Šta? Sada je nešto govorio za sinagogu. Pa da, moj otac je jevrajin, hoćete da vidite ovo. Ono je on vidio smo mi, znaš, ovo pa pretpostavlja da smo... Pa verovatno, jevrajin. I ti. Ti nikako, jel? Zbog ovoga smo došli. Pa ove Medine, da vidimo ovo, to ti je 1000 godina staro. A, ovo nismo videli. Ovako nešto, vidiš. To je nešto novo, da. Što su lepi lusteri, ja ih nisam ni video kad smo prolazili, pogledaj. On je levo. Znaš. A vidi kao ovaj, čak ima ono je četvorospratnica bogata, pogledaj. Koliko ima spratova ono? 4, ne? Caterpillar. Ništa je lepo. Aha. A vidi ovu zgradu, molim te. La bas? La bas. Que je vis là? Hello. Qu'est-ce que c'est? Hello. Merci. Što je sladak, bravo? Prvo vam se isplazio, jel? Koja je? Da znamo ko je gazda ovdje. A, evo, nailazimo na jednu kapiju. To su više ljudi, jel? Jedne gaće za više ljudi. Sa? Sa? Nisim uzelo. Odbeži da njih slikam, šta si mi se na Kendriči od tu ti. Če me hajati? Staro. Arno! No! Ajde. Arno! Ajde. Arno!
ova kamera ima jednu manu, znaš. Ti možeš na njoj da proveriš snimke, znaš. I nekako se ona sama uključi u tu proveru. Ja sad ako ne gledam da je ona ono za snimanje, ne obrišem. Nego ne snimim ništa, pustim ono kao da gledam. I ništa mi ne snimim. Da. Razumeš? Razumeš. To mi se par puta desilo, ali ne mogu to da... Šta li ovde ima? Hoćemo da pogledamo. Tu je bižuterija. Viš, tu je kao neki pasaž. Zlato i tako to.